Kina veruje da je gubitak ravnoteže u evropskoj bezbednosti osnovni uzrok ukrajinske krize, izjavio je kineski ministar spoljnih poslova Wang Yi. Wang je ocenio da je neophodno ponovo izgraditi izbalansiran, efikasan i održiv evropski bezbednosni sistem u skladu sa principom nedeljive bezbednosti. Samo na taj način se može ostvariti dugoročna stabilnost u Evropi, rekao je Wang, a saopštilo kinesko ministarstvo spoljnih poslova. Naveo je takođe da se Peking nada brzom prekidu vatre i uspostavljanju mira i da se preduzmu napori u tom cilju. Wang je kazao da Kina istovremeno smatra da sve strane treba da stvaraju neophodan ambijent i uslove za unapređenje mirovnih pregovora, da budu akceleratori pregovaračkog procesa, a ne mehovi za raspirivanje vatre. Nemoguće je sa jedne strane govoriti o prekidu vatre i okončanju rata, a sa druge kontinuirano dostavljati veliku količinu naoružanja i opreme, izazivajući dalju eskalaciju neprijateljstava, ocenio je Wang. On navodi da je neprihvatljivo sa jedne strane izjašnjavati se o podršci dijalogu i mirovnim pregovorima, a istovremeno uvoditi beskrajne jednostrane sankcije koje postiču dalje zaoštravanje protivrečnosti, prenosi Tanjug.